Majte, e, zato ti ne kažem... Ne moraš mi ti ver, ne moraš niko verovati, jebem se. Ti normalan, šta sad ćeš sad da ćeš... Tako. Što dramiš? Lepo ti samo kažem, znači ti... Ne moram mi niko verovati. Ja verujem, imaš problem sa mnom. Rekla sam ti da je, kada mi postoje pitanje, da, neprijatno i ružno je pitanje, odvratno. Naravno ću se osjećam odvratno i da ne znaš kako to... Pa ti to sad kad gledaš ti te klipe, to ispadne sad, ispalo sve kako je sad ispalo, ispada da sam ja to planirao, da kako... Kako to možda planirao? Prisam da sam Steven Spielberg, ja da režiram. Okej, kad gledaš to tako... A ko si ti? Ti jesi ti neka klošar, kao ja s tom ukao, da si zaljubiš. Znači, kad ideš iz početka, to, znači, šta se sve radi, ne možda izmišljaš odjednom svoju prošlost, šta si radio, razumeš? Da, radio si to, planirao si to, naravno da će neko da pomisli... Evo ti ga primjer, dođi sekund sad, molim te. Evo ti ga, na primjer, blaži primjer mene. Zašto si... Stani, zašto si ti sada, evo kad si ustao, sad lagao si neke stvari, tvrdio si da su istinite, iako si znao da... Zbog čega si sad ti to radio? Da nju opravdam, brate. Šta? Da nju opravdam, da nispadne toliko loša ko što... I onda a ti si na kraju ispao? Da, ali ja sam znao korona, ja sam i tako i jesam je zavolio sve to. Ali kad sam ovdje došao, kad su ispravili neke stvari koje nisam znao, nisam mogu kažem, sram te bilo, što mi nisam rekao, kao znao sam, a nisam znao. I onda kasnije, zato da je... Kad sam primjer čuo za sutke neke stvari koje nisam znao, sam dosta, ali nisam znao neke pojedinosti. Kad sam čuo, ja niste ospred svim ovim ljudima, odem u WC, kažem što me nisi rekla, pa nisam mogla ovo, ono, odbrani me, molim te, nemoj sad i ti da mi okreneš leđa, kažem dobro, neću, onda ustanem, niste u pravu, a znam da jesu ljudi. Šta ćeš, brate? Šta da kažem? Znam. Šta kad se ja sam govorio te stvari? Ja to razumem, brate. Šta će kaže? Jeste, brate, lupam ti. Ako to fekirali smo tu noću, da, ja sam učestvovao u tome, da, ti si tako, a oni zajedno. Ne možeš, brate, kažeš, nije tako, a znaš da jeste. Šta ćeš? Šta ćeš? I ne možeš samo učestvovati u nečem. Uvijek je... Šta je to? Uvijek je i za svađu potrebno dvoje i za planje potrebno dvoje. Znači, ne možeš ti sam da isplaniraš sve. Znači, ako si planirao sa njom, da, trudno je dogovoriti sa produkcijom. Ovdje nema dogovora. Tamo si mogao se dogovoriti što god hoćeš. Ja nisam znao da će to da ima tolike... Ja sam preputao u šuri, ali da sam ću biti u kratku. Evo što iz Amerike, ja bi bio tu u kratku, ja bi otišao opet za Ameriku. Jednostavno, kad sam šao prvo, nisam znao da će to takvu razmer, jer ja prvo sam ti rekao da ja prvo nisam ni znao. Prvo je taj dečko doneo test. Ono je, tada. I onda sam ja teo da kažem, ne, to će sve biti okej. Okay. To je sve kasnije otišao, tri pičke materine. I onda sam morao, razumeš? Ja to, okej, ajde da pokušam neki način da to razumem. Ajde, u vezi ste... Ja sada nešto, mislim, ja to nikad ne bi radila, ali sada nešto tipa da, ja sam tako, ja sam kao prijatelj, sada smatram ubijen čoveka i da, ja se ne slažem s tim i znam da nije dobro, ću pomoći to da zatrškam i to je to. Ok, kad se sa nekim prijatelji u vezi i sve. Ali znaš što ja te ne razumem i što mi nije jasno? Kada si bio ovdje sa njom, jedino to što ti svi postavljaju pitanja, zbog čega si ti, razumeš to nešto tamo, vamo slao to, kad si znao da, ono, čao zdravo. Razumeš što te ne interesuje. Kad sam počeo s ovom združenju, to? Da. Šta si ti imao? I pritom, što ti njoj pošliš, ovo je sve igra. Zato što sam... Razumeš? Zato što sam se ja... Zato što počeo mi se sviđaš. I stalno se družim. Ja sam mislio da ću ja moći to da nekako kao time da prikrem dok ne vidim kako, da li ću ovo... Mislim da ću možda da izdržim, da ne pokažem da se toliko zaljubim u tebe, da ću imati neki kao, razumeš, štit. Razumeš, dok nizađem napred, da nisam mogao se kontrolišem. I to sam gledao kao da opravdam se, kao, znaš, kao neko opravdanje, kao nije to, to kao družimo. Kapiraš? Onda sad to otišu skroz, i sad i to opet ima drugačiju težinu. Znamo, sve ima napolju težinu, naravno da ima težinu. I to, mi nisi rekao, čekaj, popit ćemo kafu, nego si rekao, razumeš, ovo sve, znaš, naravno da ima težinu kad su tako te stvari u pitanju i te reči u pitanju. Isto kao, kad nekom kažeš da ga voliš i sladak si mi, znaš.